Aire, idemo. Mamo ti ulaz. Ajmo, šta je ovo, ljudi moji? Kurac. Tvoj ulaz taj. Ja, ali mi to prođu ljudi moji, vidite šta je to. To je loža vešina. Šta je za koje se snima? Više nešto. Iza mene sad tako. Ajde ba, hodaj ti iza mene si. Mama, to ti je to. E, ovdje ćemo najte dio pa ćemo se vratit na onaj dio. Ajde, stičeš ti mene. Hoćemo tamo? A, hoćemo tamo ili? Ajde. Ja, tu ti je taj kao gužva, kao mislim gužva. To jest. A dobro izgleda, da, nisam ja ni rekao da nije lijepo. Da, ćemo tamo rije. Ništa ne dire, Ajde, za mene si. Evo, ludilo. Pa znam da je lijepo. Vidim ja to. Da, sam da prosim je snimem. Pa ćemo se vratiti na te dio. Pa mislim da sam joj vidio, da smo joj prošli. A tamo, a vratit ćemo se, čekaj. Ne znam, mama. Mama, to ti je to, hoćemo se vratit nazad. A? Šta tu ima? Pa ništa, to ti je to, bože. Na tu ništa unutri. Ajmo se vratiti nazad. Pa na onaj dio proći. Ajmo vamo pa ćemo proći. Čuješ? Ne. Pa tu ćemo proći. Dio to, jel? Idemo. Pa ne, mama, vjerovatno nema. Pa kasnije ćemo naletiti, ajde. Da provijemo šta je to. Vidi ova kugla, to je ono što je... Kugla ova. Pa to je to. Evo, prođemo ovaj dio i ja sam snimio za blok.
stavam 10 minuta, malo više. Ajde, kako se ubi me? Ma gledam, ajde, ne sekiraj se. Jedu, nešto. Ajde, hoćemo se tamo vratiti pa ćemo Ducu tražiti. A ne znam, mama, tamo negdje, nemam pojma. Otićemo, tamo ćemo stati pa ju nazovi. Ajde, doći. Malo da. Sad ćemo samo doći na trg da je možeš čut, ajde. Ajde, dođamo. Nazovi je! Ajde, nazovi ju! Nazovi ju! Ja idem, mamo! Ajde, vidiš ti mene. Tu sam ja. Vidite, to je to. Tako je. Mislim da je to to. Vidite, to je to. Vidite, ljudi, to je to. Ajde, nazovi tu, stani, pa nazovi. Nazovi, ajde. Ja ću biti tu, ajde. Jebote, ljudi, više.